mi radimo kontrolu unutrašnjih gasnih instalacija na bazi cele opštine i to se u drugim opštinama naplaćuje. Mi smo ovde Ingas u dogovoru sa predsednikom dogovorili smo da to bude besplatno. To je, da kažem, akcija bezbednost na prvom mestu. Druga stvar, mi smo krenuli u pregled čeličnog gasovoda u dužini od 65 km i do sada smo napravili 40 km pregledane instalacije. Našli smo nekoliko kvarova u Novom Slankamenu, Curenje i Krčedinu. Tako da ostalo nam je još 20 km, da kažemo, to je gasovod čelični visokog pritiska od 6 do 10 bara. Ono što je indikativno da je ta kontrola rađena, znači, nakon 2018. godine, znači sada prvi put.